U okviru Ceptar Fashion Selectiona veliku pažnju izazvala je revija kupaćih kostima Danijele Labović. Koji trend će biti dominantan ovog leta na plažama? Kakvi se modeli preporučuju za žene koje nisu idealno građene? O tome, između ostalog, razgovaram sa mojom gošćom, autorkom ove izložbe s modnom kreatorkom Danijelom Labović. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Dobar dan, Bojana. Neko bi rekao, to su dva parčeta, je li tako, mala, vrlo jednostavni odevni komadi, je li tako kada se i kreiraju? Tako je, ali u stvari ipak trebamo da vodimo računa o mnogo stvari, znate. Ta dva mala komada treba da nas učine da smo zgodne, bez obzira koliko imamo godine i koliko imamo kila, jel svidemo na plažu? Tako je, ali prosto to je odmor. Smatram da isto kupaći kostim mora da bude udoban. Moramo da se osjećamo dobro, pre svega u njemu, da bismo prosto bile zavodljive i jednostavno ja kad sam pravila kupaće kostime, trudila sam se maksimalno da sve ono što je meni smetalo kada sam kupovala druge kupaće kostime, izostavim. E, sad ću ja da uzmem tu kuticu i da jedan po jedan pregledam. Mi ćemo imati naravno i snimke sa revije, ali ono što žene obično vole da dobiju kao neki estetski rezultat kada obuku kupaće kostime, da se upravo ti nedostaci, da li su to manje ili možda veće grudi, veće nego što mi želimo, da li je to malo veći stomak. Mi smo o svemu tome vodili računa. I kažu to je nemoguće sa kupaćim kostima, on sve otkrije. Jedino možda onaj jednodelni može da ti prekrije stomak. Međutim, znate šta, imamo duboke kupaće kostime koji tekako, prosto žene su, porodile su se, imaju razne strije po stomacima, više kože, to je sve normalno. Ožiljak neki. Da, smatram da svaka žena kod nas može da vidi kupaći kostim u kome će se osjećati seksi i udobno. Znači, duboki kupaći kostimi, kostimi koji prave da budu vizualno veće grudi, ukoliko, pošto sve mi žene imamo problem da li imamo veće ili manje grudi. Mislim da svaka žena treba da razmišlja u tom pravcu da jednostavno razmišlja da je... Da je kupaći kostim prvo čini sigurnom. Tako je, asocijacija za kupaći kostim je odmor, relaks. Trebamo da imamo udobne kupaće kostime. Jeste vi za pobornik ovih jednodelnih? Je bilo na reviji kod vas i jednodelnih? Ima, mislim da jedan od je... Dobro. Mislim da beli čak može da pokaže najbolje gde smo pravili... Aha, evo ga, ima jedan zeleni, tamo smo videli na revi, a sada ćemo i ovaj da pokažem. Imam beli koji ima ovako malo višak materijala, tu to smo namerno stavili zato što svaka žena koja ima malo više kože stomaka ili nije dovoljno trenirana, da kažemo, ravan stomak nema i taj je fantastičan, znači prosto može da ga nosi, da se osjeća seksi. Obično kažu da jednodelan kupaći kostim, da. Ja sam taj jedan... donela vama, Bojana, baš da poklonim. Stvarno, ovo mi se baš i se ovaj da, ovo mi se najviše negde svi. Jer smatram da će vam stajati odlično. Htela sam što da kažem da... Da, pomenuli ste jednodelne, kupaći i belu boju. Obično kažu da jednodelni kupaći kostimi nisu jednostavni za sunčanje. Naravno da ne, ali su i tekako šik. Znači, prosto danas su atraktivni, u trendu su... Više nego ikad su moderni. Jednodelni kostimi, da. Mislim, svakako kad izađemo... To je taj beli koji smo pomenjali. Upravo to sam htjela da kažem. Znači, taj višak materijala čini da sakrijemo ovaj deo koji nam je... Koji nam negde može biti problem, ono, posle 20. Posle 20. Da vam kažem, nekom pre 20, nekom posle 20, nekom nikada, ali u principu pravimo kupaći kostimi za svaku ženu. Definitivno su sada ti, taj dublji struk, kupaći kostimi nekako, čini mi se, prate i modu kada govorimo i o haljinama i o pantalonama. Sad je nekako taj dublji struk in. Tako je, to je sad u trendu. Tako mi se čini da je sa kupaćim kostimima boje. Pa evo vidite već, mislim, leto kao leto. Sve čini mi se da je dozvoljeno. Pa prosto moramo, pastelne boje su okej, ta narandžasta boja je sada aktuelna, ali prosto moramo da imamo more je. Od crvene preko plave, bele, maslinaste, žute. Svaka žena u svom garderoberu sigurno ima od 3 do 5 najmanje kupaće kostima.
Prosto to je asocijacija na ogromno uživanje. I brzo se pohabaju, kupamo se, tu je sunce, tu je... Uživamo. Da, menjamo ih minimum na dve godine. Jednostavni su, jednostavnog kroja. Materijal je dobar, bitni je i da se brzo osuši. Tako je, ali mislim, svi lekari preporučuju da li jednodelni ili dvodelni da... Da promenimo. Pa da promenimo kupeći kostim. Nemamo nikakvih šnala, nemamo ništa što prati sve to, jer baš smo se bavili time da je to odmor, da je to relaksacija, da je to jednostavno, da treba da se osjećamo kao da ne bude opterećenje. Upravo tako. Važno nam je šta sad i šta nosimo preko kupaće kostima, ali to rade neki drugi kreatori. Da, možda ćete i vi. Koliko dugo ste spremali kolekciju i kakve su reakcije? Pa reakcije su fenomenalne, pa to traje negde otprilike, da kažem, dugo sam u modi, ali traje otprilike nekih 4 godine, čitav taj proces od ideje i tako dalje. Prosto ja sam se rodila na moru i otuda ta ideja zapravo za kupaćim kostimima. Korona je bila, desilo se sve to što se desilo i odjednom sledeće godine, pošto se završilo to kad smo krenuli na more, žene su... poludila za kupaćim kostimima i pre toga, a tek sada, ono, mnogo nam je važno da odemo na neki odmor, da uživamo, da kupimo kupaći kostim. Kada govorimo o nekim daljim planovima, sigurna sam da se nećete samo zaustaviti na tome, već sam negde i nagovestila, odnosno nešto što ja vidim, ajde, što bih možda ja uradila. Vidim, ovde imamo i marame. Marame su te koje mogu zameniti neku haljinicu ili nešto. Jeste razmišljali u tom pravcu? Pa jesam. Jesam. Sada smo trenutno na kupaćim kostimima, ali sigurno sledeće godine će se desiti nešto što će da prati taj kupaći kostim. Ostaćemo u tome, ali imat ćemo te haljine za plažu i to što da bude... da upotpunimo, što se kaže. Šta je vama smetalo kada obučete ranije kupaći kostim? Pa recimo, smetalo mi je to što imam preveliki lastiš, recimo, ne znam, imam šnale koje kad se sunčam negde... Ostane belo. Ostane, ugreje se, nije prijatno prosto. Tako da, eto, kažem vam da se ne ponavlja... A lastiš čini da se prvo ne osjećaš prijatno, a i ne izgleda lepo kad ti se ureže. Tako je, koliko god smo zgodne, kada nas teže ovde, sigurno da nam nije, ne osjećamo se lepo jer nam... Pliva jedan mali deo kože. Ne mora da bude stalo u oštrima. Volimo da zovemo to i ručkicama. Pa ono što je meni negde bilo kada sam razgovarala sa organizatorima iz modne agencije Select, skrenuli su mi pažnju na vašu reviju, baš zbog toga što su ovi kupaći kostimi negde pravljeni i za žene koje nisu idealne. I to negde čini mi se da vam je to i možda i najvažnije da osluškujete kako će reagovati upravo žene koje su se ili porodile ili imaju višak, ne osjećaju se sigurno. Upravo ono što smo pričali, zapravo svaka žena može da nosi dač svim kupaći kostim. Baš smo radili na tome da se osjećaju zavodljivo u tim kupaćim kostimima, da napravimo sve ono što će da pokrije i prekrije te njihove nedostatke u čemu će se osjećati dobro. A kada kupujemo kupaće kostime iz vašeg iskustva, šta nam je presudno? Je li to boja? Da li je to dvodelni ili jednodelni? Da li je to materijal? Ili nam je jednostavno važno kad ga obučemo da izgledamo lepo? Pa ja lično mislim da... svima nama različito, ali jedno je sigurno. Mnogo je važno da bude udoban materijal, odnosno da bude dobar, da znamo da se lako suši, a isto tako da bude dobar kroj, da nam to dobro stoji. Zavisi od žene, mislim, prosto ne mogu to da kažem. One koje vole jednodelne kupaće, one su zadovoljne tim kupaćim kostimima. One koje vole bikini i treniraju tokom cijele godine, one se odlično osjećaju u tim kupaćim kostimima. A udobnost ili izgled? Ja lično udobnost, ali opet s druge strane mnogo mi je važno i da dobro izgledam u tom kupaćem kostimu. Ne može, čini mi se, pogotovo kod žena, ne možemo mi to da kao ili jedno ili drugo. Mi volimo sve da bude kako treba i da to bude dobro boja i materijal, da se lepo osjećamo, da smo lepe, zgodne. Šta su vam negde dalji planovi i ciljevi? Pa eto, kao što smo malo pre rekli, da upotpunimo ceo taj asortiman, da imamo haljinu, šorc za plažu, da kad se pojavimo da to bude kompletan styling, da sve možete da nađete kod nas. I šešir neki. Ajde sad kratko, evo na kraju smo, da napravim anketu u režiji. Sad, pošto su većina muškarci u režiji, da glasaju muškarci za jedan od ovih kupaćih. Dakle, imamo ovaj
jednodelni beli, da, glas iz režije. Me interesuje, imamo ovaj. Čekajte da vam pokažem, pa vi zamislite. Ja sam sigurna da će muškarci glasati isključivo za Žene kažu sve, ali ne, mene interesuje, namjerno sam pitala, naravno da je najvažnije mišljenje žene, jer je ovo pre svega namenjeno ženama, ali me interesuje baš da čujem što kažu muškarci ovaj, dakle ovde su otvorena leđa, imamo ovaj, dakle vidite kakve su, kakav je donji deo i isti su, dakle samo su različite boje. Jedan je za zlatni. Zlatni je, pretpostavljam, ovaj. Zlatni, to kažete. A šta kažu žene? Lila. Koji je lila od ovih? Žene kažu... Njima je lila možda... Je li ovaj? Ne, ovo je roze. Ne, ne, sigurno misle na lavandu pre nego lila, da? Lavanda, lavanda. Žene kažu lavanda, a muškarci kažu... Zlatni. Zlatni. Je li očekivano? Pa očekivano je, zašto da ne? Vole muškarce da vide kad nešto šljašte malo. Se tiče muškarca, oni su što manje materijala da ima, a žene realnije odreaguju. Dobro, pa i ovo nam je neki pokazatelj. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu, hvala na poklonu. Sa zadovoljstvom ću da ponesem ovo leto vaš kupac. Hvala puno vama, čast mi je bila da budem vaš gost.